Nisam ti baš sve rekao. Jedna knjiga koja ovako obećava i koju smo najavili pre možda par meseci, sada je pravo vreme da o njoj ponovo pričamo, budući da je autor Srđan Marjanović imao veliku promociju u Skadarli pre možda 3-4 dana. Dobrodošli, Srđane. Bolje vas našao. Najavili smo promociju kao nešto vrlo grandiozno, budući da nismo imali prilike prethodnih meseci da se okupljamo, da smo se možda nekako i uželeli tog beogradskog duha kada dođe leto i kada možemo uz zvuke saksofona ili ne znam nekog džeza prosto u pozadini da uživamo u promociji. Možete da nam kažete kako je bilo? Pa pazite, ja sam mislio da do te promocije neće ni doći, pošteno da vam kažem, pošto knjiga je ugledala svetlost dana tamo negde oko nove godine. Jeste, kad smo se mi videli. Jeste, i i ona je imala sad neki svoj put, normalno sad tu je ono najteži deo posla je promovisanje svega toga, ali jednostavno pravu promociju nismo mogli da napravimo zbog svih ovih mera, zabrana i tako dalje. I onda me izdavač pre neki dan pozvao i kaže, slušaj, sad je zrelo, sad već može, znaš, kao, ajde da napravimo kao promociju i tako dalje. Jeste, nova poetika. I stvarno, evo, ovo je možda i prilika da im se ja zahvalim, zaista su to vrlo lepo organizovali. Mi smo imali promociju u lokalu, u klubu koji se zove Betty Ford, koji se nalazi na samom početku. Kakav naziv? Betty Ford, da. Kao klinika za odvikavanje. Tako je, znači to je Zetska ulica broj 2. Gde je bila čuvena duga, je li tako? Što je zanimljivo, da, ima jako lepo dvorište, odnosno ima jako lepu baštu, tako da, eto, mogli smo da se skupimo na čistom vazduhu, da ne bude ono da nas prebrojavaju i tako dalje. Imali ste u stvari jedan intimni moment kada govorimo o... Kada govorimo o tome da su promocije sada postale uobičajeno, da je uvek gužva, da je sada smo morali da se nekako razudimo, tako da ste napravili taj intimni moment i na tako jednom kultnom mestu praktično. Pa jeste, da. I sve u svemu stvarno mi je drago da smo eto to napravili i da je zaista bilo onako fino. Baš su došli ljudi koji su meni dragi. Bilo je puno ljudi iz medija. Dobro je u stvari da smo se ponovo skupili ili smo se zaboravili već, znaš, majke mi. Što kažu pevači, zaboravili smo da pevamo. Pa dobro, ajde sad, ja nisam zaboravio da pevam, nema veze, ali smo zaboravili to druženje, zaboravili smo tu neku komunikaciju, to bez čega ovaj posao ne može, jel? Znači, i bilo mi je drago, eto, stvarno da baš na samom početku Skadarlije u tom lokalu Betty Ford da smo našli prostor i na neki način razlog da se ponovo družimo, se ponovo vidimo, se ponovo okupimo. I bilo je zaista lepo. Evo, ja ću spomenuti da su na promociji govorili neki ljudi koji su u principu merodavni da nešto kažu o samoj knjizi i o samom piscu, odnosno Srđanu Marjanoviću. Tako da, eto, tu su, pa naravno, da, tako da su tu bili. Evo, ja im se zahvaljujem. Znači, ovom prilikom, Dušan Vesić, renovirani rock kritičar, rock novinar, čovjek koji je napisao nekoliko najznačajnijih knjiga kada je sfera rock'n'rolla u Srbiji, odnosno Jugoslaviji, pa naravno i u Srbiji kada je u pitanju. Onda je tu bio Bane Lokner, jedan od posljednjih pravih rock kritičara kojih više nema. Znači, rock kritika maltene više i ne postoji. Rock kritika je na nivou muzejske vrednosti. Upravo to jeste, ali eto, Bane je znači jedan od najupornijih i stvarno njegov rođeni brat je Saša Lokner. Sad sam htjela da pitam da li su familija i definitivno da nešto imaju sada, da li krvno srodstvo ili da, nisam to znala. Tako da je on je govorio, onda je tu bio i Vladimir Đurić. Mnogo ljudi ga znaju da kao Đura Mornar, ali puno ljudi ne zna u stvari da Đura Mornar, pored te svoje muzičke karijere, iza sebe ima jednu jako ozbiljnu... Literarnu karijeru, da. Tako, literarnu karijeru, napisao gomilu knjiga, bio urednik u Blicu. Šta ja znam, zaista onako impozantna karijera. Bilo mi je drago, eto što je i on pričao na toj promociji. Tu je bila i Jelena Dilber koja je vodila promociju, inače književna kritičarka, baš zaposlena u Novoj poetici. Tako da, eto, bilo je faca ovih poznatih. A kakav je osjećaj biti među ljudima ponovo posle toliko vremena? Pa šta ja znam, meni je bilo drago, meni je bilo lepo, zaista. Jeste imali utisak da ste se ponovo rodili, da ste nešto, kako bih rekla, neki deja vu, jer toliko dugo se nismo kupili. Upravo to, bravo, deja vu je pravi izraz. Imao sam utisak da se ponovo vraćamo na neki način u život. Mislim, promocija kao promocija, to nije, ne znam, ništa specijalno, jel? Ali... Ponovo su tu ljudi, ponovo je tu živa reč, ponovo pričamo ne telefonima, nego se gledamo u oči, čak možemo se držimo za ruke. Sa gomilom njih sam se izgrlio i izljubio, što je najveći štos, što smo već zaboravili kako izgleda. Tako da, eto, zaista bilo lepo, stvarno. Kakav je osjećaj kad se ponovo zagrlite s ljudima? Vi ste preležali koronu u jednom periodu? Pa divan, da, ja sam preležao dosta davno koronu i primio sam obe vakcine. Imao sam jako gorko iskustvo s tom koronom.
Ali, ja ne znam nekoga ko se osladio, iskreno da bude. Pa ima ovih mlađih, recimo moja deca su preležala, bukvalno ono 5-6 dana su bila u problemu i to je sve, jel? Znači vrlo brzo. A ja sam se borio mjesec i po dana nešto, ono, rastao sam se sa životom. Tako da, ali na neki način isto imam utisak da je to sad već sve nekako iza nas. Jenjava, znači, sve mi se čini kao da se to nekom drugom dešavalo, kao da to u stvari... A to je ono što uradi protek vremena svakom od nas. Znači, zaboravi se ono što je bilo ružno, ostalo samo leče stvari. Na neki način možda je tačna ona konstatacija da vreme leči sve. Da, ako dovoljno dugo vremena prođe, da. To je ona pesma, kada već pričamo o pesmama Miroslava Ilića. Kažu, lažu da vreme leči sve, ali neke stvari može da poveći. Jeste, da, i ja bi se složio da lažu za mnoge stvari, ali neke mogu. Da, zavisi u stvari, možda na neke stvari nismo dovoljno obratili pažnje. Interesantna stvar je da ste imali i muzički moment, u pitanju jedan saksofonista, ali tako bio na promociji? Pa jeste, da, možda je zgodno reći da ja sam teo da napišem knjigu koja opet ima veze sa muzikom, sa životom muzičara. Naravno. Šta ja znam, to je na neki način cela moja priča, duže od 45 godina koliko traje ta karijera. Ali nisam teo da taj glavni junak bude gitarista, da sad bude kao, da bude neki ego trip, da bude alter ego sad ponovo, kao, znaš, ono, kroz nekog drugog lika pričaš ponovo o sebi. Ne, to nisam teo, jer sam namjerno uzeo da, pošto volim džez, ja sam onako iz potaje ljubitelj džeza, iako se bavim totalno drugom vrstom muzike, i onda sam eto hteo da glavni junak bude baš džezista i da bude saksofonista. I sad već kad sam se odlučio da je glavni junak saksofonista, onda sam razmišljao, pošto za svaku tu knjigu ja napravim i... To je moja treća knjiga, inače, treći roman. Uvijek imate i numeru koja prati. Uvijek napravim, da, napravim pesmu koja promoviše na neki način samu knjigu. Naravno, tu pesmu posle stavim na naredni album koji izlazi. Dobro. Tako da sam i ovog puta napravio pesmu i sad sam hteo da odužim nekakav dug tom glavnom junaku koji je saksofonista, pa onda nije u redu da gitarista svira glavnu rolu u samoj pesmi, ali sam pozvao mog prijatelja Jovana Maljokovića, džez legendu, jugoslovensku, namjerno kažem jugoslovensku. Dobro, šire tržište znamo o čemu jeste. Pričamo. Da. I on je baš onako sa oduševljenjem prihvatio i odsvirao je majstralno stvarno taj saksofon. Tako da sam ja dobio pesmu kako do sad nikad nisam imao. Sve moje pesme su gitaroške, znači uvijek je gitara dominantna i takav način aranžmana. Međutim, ovdje je saksofon glavni instrument i ovaj je glavni tip koji svira glavnu, znači light motiv. I dobili smo jedan bluz koji je onako stvarno van serijski. Mnogo mi je drago, na YouTube-u je, svi koji žele mogu da vide, da čuju pesme. I mnogo mi je drago, da, znate, na YouTube-u imate one palčeve na gore i palčeve na dole. Like ovo, and dislike. Tako je, ova pesma nema ni jedan palac na dole, samo imate te lajkove na gore. Da li će se rock muzika vratiti na velika vrata? Šta mislite? Pa neće. Zašto? Neće sigurno. Pazite. Ali rock and roll je pokret, to nije neće samo neće se muzika. Vratiti na velika vrata, ali će uvijek imati svoje poklonike. I to imaće, svoje mjesto. Imaće najžešće poklonike. Jer ti ljubitelji rock and rolla, oni su beskompromisni. Oni vole bez zadrške, stvarno. Ovi drugi čas vole, a znate što onda to Srđane znači? To znači da je rock and roll klasika. Pa rock and roll jeste klasika. Evo, mnogo mi je drago na Euroviziji što su pobedili Italijani sa klasičnom rock pesmom, jel? Da. Tako da, daleko od toga da je rock and roll mrtav. Nije mrtav. Jednostavno, sad su neke druge stvari u trendu. Neke druge, evo sad, ja da nisam ušao, vi biste dalje bili na telefonu. Jel? A ko vam to kaže? Pa, šato, jel? Znači, jel znam, na primjer, masu ljudi, znam i sebe, jel? Da smo svi u stvari non-stop na telefonima, vidimo da li nas je neko zvao, da li imamo nešto novo, jeste, da li neki pa klip treba pogledati. Znate kako, život se mnogo ubrzao. I vi jednostavno, i dok imate neku pauzu, vi daleko od toga da možete gledati šta se dešava na Instagramu, vi morate završavati poslove, jer recimo petoro ljudi koji su zvali pred početak emisije isto čekaju nešto i neku informaciju. Potpuno se slažem s vama, ne kažem, ne pričam to u negativnom smislu. Nisam ni ja mislim jednostavno negativno, da. Pokušavam da objasnim šta se desilo sa muzikom. Muzika je na neki način skrajnuta, nije više u epicentru. Jer u epicentru su daleko druge stvari. Da. Upravo tehnološki napredak je doveo do toga da eto, telefoni, kompjuteri, internet, znači bez toga više ne može se živi. Sfera ali i tu interesovanja... I tu je muzika. Recimo, jeste, ali šta muzika je interesantno? Muzika je tu kao nekakav background. Vi sad imate teško pasionirane ljubitelje muzike koji idu u prodavnicu da kupe novu ploču ili novi CD. To više niko ne radi. To više, razumete? Da, kao, to više kao niko maybe, ne radi. Da, pa evo, znate i po vašoj firmi u kojoj radite i živite, najbolje da pitate gazdu kakvi su tiraži sad CD-ova, a kakvi su tiraži ali, bili nekada. Ali neće muzika, muzika će samo promeniti način na koji će se pakovati. Možda se neće pakovati na CD-u, pakovat će se na flash memory. Neće, pazite, dobro, divno. Ali će biti tu. Jeste, ali nema potrebe ni za flash memorijama. Svi tonski nosači su prevaziđeni, sve vrste. Znači,
Znači, bila je ploča, jel? Posle toga su bili CD-ovi koji su isto vrlo brzo izašli iz mode, više to niko i ne kupuje. Da, jedno vreme je bila prava ekspanzija. Imate USB-ove, sad možete prebaziti, ne znam, ali uglavnom su svi zadovoljni s tim što odu na YouTube, na telefonu, pogledaju numeru koja ih zanima, eventualno možda čak stave slušalice ili ne. Promenila se u stvari platforma na kojoj se emituje. Više nije ni bitan, znači, kvalitet zvuka i tako dalje, kao što je nama to nekad bilo bitno. Znači, bitna informacija. I šta se dešava? To je u stvari najveća tragedija. Vi sad imate instant muziku koja traje samo 24 sata, samo jedan dan. Masa, to su vilini konjici, masa pesama traje bukvalno jedan dan. Zato što se izbacuju u tolikim količinama. Evo, razmislite malo. Naprimer, evo, ja ću da napravim poređenje. Pa bilo koga od ovih koji recimo trenutno izbacuju pesme, naravno, vi ste daleko više u ovoj drugoj branši, jel? Ovi moji daleko i ređe izbacuju pesme od ovih vaših. Ali eto, i ti vaši koji imaju hiperprodukciju, izbaci se pesma, pesma se provuče po medijima, kroz televizije, ovo, ono i tako dalje. Eventualno se baca na YouTube, onaj plati tamo neku gomilu pregleda kao jage, kao gledali su ga, jel? I već preko sutra više niko ne zna o čemu se radi. Preko sutra je već izašla neka druga pesma, nečija treća, peta, šesta. To je problem tog sadašnjeg vremena, brzina. Mnogo se brzo živi, nema se vremena za emocije. To mi je najžalije od svega. Nekad su se ljudi mnogo više volili, mnogo više grlili. Danas to mnogo manje rade, jel? Pa dobro, ispravit će se i ta greška. Pa daj Bože da hoće. Ispravit će se ta greška. Tehnologija napravila napredak, znači olakšala masu stvari i tako dalje, toliko je u tom nekom emotivnom, ljudskom smislu čovečanstvo na neki način izgubilo. Umetnost je izgubila. Teško će da sad ja više želim nemate... da verujem da se transformiše umetnost. Pa daj Bože, ja navijam isto. Pa normalno da bi se ja radovao da se vratimo u neke 80. da to bude takav sistem, taka muzika. Sad imate, opet neko će reći, pa evo štancuju se ploče ponovo, ne znam. Ma da, bre, ploče se štancuju za kolekcionare, za mali broj ljudi. Da. Znači, to nisu... Ali što ljudi, se tiče, ljudi ne mogu da, da shvate da, recimo, za vreme stare Jugoslavije, kad smo imali 22 ili ne znam, kusur stanovnika, 22 miliona, tiraži naših rock bendova su bili veći nego tiraži najpopularnijih engleskih rock bendova u Engleskoj. Bijelo dugme je imalo veći tiraž, na primjer, nego grupa Kings, na primjer, u Engleskoj. Eto. Tako da je to prosto nesvatljivo. I ta ekspanzija rock muzike, to vreme, siguran sam da se više neće vratiti. Jer muzika ima neku svoju dijalektiku, ona ide stalno napred u nekakvom pravcu. Da li se to nama dopada ili ne, to je sad diskutabilno. Dobro, transformiše se, menja možda svoj oblik, ali reći vam jedno poređenje konkretno. Rekao ste sada za bijelo dugme komparaciju sa Kingsima, ali meni je recimo interesantno, kada pričamo o fotografiji, kad su se pravili pametni telefoni, svi su mislili da će fotografi, fotografska zanimanja i, ne znam, fotoaparati otići u zaborav. Međutim, ne. Telefon jeste tu za brzu informaciju, ali pravi kvalitet dolazi tek sa profesionalnim fotografom. Pa tako jeste, da će tako biti i sa muzikom. Jeste, znate, ko ume da odsvira... Ali nisam siguran da ste u tom vašem primjeru u pravu. Nisam siguran. Jer evo sad ćete vidjet masu medija, masu od TV stanica pa do novina i tako dalje, koji u stvari, uopšte mu nije važno dakle fotografije, kakvog je kvaliteta, da li je sa nekog supersoničnog fotoaparata ili je sa telefona. Pa postoji razlika, mislim postoji, da ljudi koji se bave printom. Ali sad i telefoni imaju 20 megapiksela i tako dalje, što je dovoljno ne za fotografiju. Ali znate šta je novinama. Tu iza još, zbog čega ne mogu da se složim? Zato što fotograf je neko koje je učeno lice. Ne mogu ja da znam isto kao neko koji išu u školu. E pa to je to. Drugo. To je, e, to sad, je razlika. Sad pričamo o umetnosti, da, to je već, to je tu se slažem s vama potpuno. Tako, to je razlika. Znači, moći će uvek neka muzika instant da postoji, ali neko koje je stvarno, kako bih rekla, virtuoz na nekom instrumentu, tako to će je, uvek pa da to se je, ceni. Tu ste u pravu, kako da ne. Hvala Srđana na ovom inspirativnom razgovoru. Puno uspeha sa knjigom i što više promocije ovog leta. Šta da vam kažem? Ništa, hvala i vama. Zaista ja vam želim da izgledate isto kao što sam vas i prošli put video. Znači da izgledate lepo kao što izgledate i danas. I ništa, i vama želim puno uspeha i puno sreće. I hvala vam na toplim rečima. Puno uspeha, šta da vam kažem. Hvala. Idemo na muziku.